Znači, biti u nisom povezi, gibati, juriti, ali raditi nogama da se stigne na vreme. Znači, raditi za ovo, nešto ne znači. Koncentrirano, kratko. Ovo pripremi. Hvala, dobro se zgurat, jako tečno se skijat po kancu, po kancu, ovo je tako nije mogu. Ovo je nešto, ovo je nešto, ovo je nešto, ovo je nešto, dobro. Sredina dođi na kanal 3. Da nikad ne smijem ovo. Ok, nikad smijem. Samo glavno.